Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite, po nas klipa danas ćemo da pogađamo ovih 10 država na osnovu njihove zastave. Mogu dobiti po poen i tako to. Ako hoćete takvih videa nešto da snimam ili poput igrice ili poput GTA 5, FIFA 22, Rocket League, PUBG, Counter Strike i tako dalje, pišite mi to u komentarima ako hoćete to da snimam i to je to. Vi lajkujte ovaj video da bude puno lajkova na ovom videu i to je to. I onda i hoću puno subscribera da mi dođe, hoću 175 subscribera, imam sad trenutno 167 subscribera. Hoću 175 subscribera da imam na mom kanalu i to je to. I onda bacite mi follow na Instagram Dominik_Susa06 i drugi Instagram Rijeka _ je, znači Rijeka _ najjača. To je moj drugi Instagram nalog koji će biti dole u opisu videa ili će biti na ekranu ispisan i to je to. Možemo da krenemo u taj kviz. Pozdrav i dobrodošli na Mega. Znači možemo da pogodimo. Imamo Ameriku, Portugal, Njemačku, Japan i tako to. Možete odgovoriti tačno na svih 10 pitanja. Za dom, spremni! Prvo pitanje. Ovo je zastava koje države? Novi Zeland. Ne, ovo je... Ne, ovo nije Novi Zeland. Ili možda ili Australija. Ne, ovo je, ja mislim... Australija. Ili... Ne, krivo. Ujedinjeno kraljevstvo. O da, točno odgovor je bio po da. Aj, ne vezi. Drugo pitanje. Ovo je zastava koje države? Škotska, Kanada, ovo je ovako izgleda Australija kad ima sa ovim zvijezdama. Znači ovo je Australija. Australija. Ok, prvi point. Drugo pitanje. Ne, čujem drugo. Treće pitanje. Meksiko, Iran ili Irak? Ovo je Iran. Ovo je pod B. Točno odgovor je pod B. Ok. Da zapamtim da uvijek da tako izgleda Iran. Pišite mi u komentare ako hoćete ovako nešto tako da snimam, znači ili FIFA 22 otvaranje peka ili da igram utakmicu ili da igram sa nekim friendom utakmicu. Četvrto pitanje. Ne znam šta je ovo. Indija. Ja mislim da je to, ja mislim, pod B. Moguće da je to pod B. Ja se nadam da je. A nije. Pod C je bilo. Oh my gosh. Peto pitanje. Ovo je Grčka. Grčka, već sam skužio. Nije ni Finska ni Izraela, da ja znam kako gleda Finska i Izraela. Pod B je točno. Grčka, šta se to Grčka? Grčka! Šta se to Grčka? Grčka! Šesto pitanje. Nice! Meksiko. Ni Italija ni Iran. Točan odgovor je pod C. Pišite mi u komentarima ako hoćete
da snimam sa friendom ili ne znam, ili da mi vi kontrolirate moj dan ili 24 sata igram FIFA 22. Ja to ne bi mogao izdržati. Ja bi to samo izdržao samo na jedan dan. Ne, nego na jedan sat, a ne na jedan dan. Ja nisam baš obraćao pažnju na ovo. Ja se previše zapričao. 8. pitanje. Da vidim, 8. pitanje. Ovo je Južna Koreja. Ili, ne. Ovo je Sjeverna Koreja. Ne, nije Južna. Da, ovo je Sjeverna Koreja, nije Južna. Ne, je, da. Ja sam mislio da je Sjeverna, ali ipak je bilo Južna, tako da, nice. Deveto pitanje. Ovo je zastava koje države? Argentina, Kuba. Kad ima tu to može birati Argentina ili Singapur. Ali je to tačno odgovor pod C. Kuba. I zadnje pitanje je... Ili možda to... Ne. Ovo je još zadnje pitanje. Poljska, tako je. Nije ni Austrija, niti Indonezija. Znači, točan odgovor je pod A. Nice. Opa. Pišite mi u komentarima ako hoćete da snimam ili The Crew 2. Pošto ono. Ja mislim... A ne, Poljska kada bijelo, da, ovo je Indonezija. A uspio sam nešto pogledati, ajde. Može proći. Video može proći, savršen je video. Ako ste znali manje od 5 odgovora, vrijeme je da ponovite gradivo. 6 od 8 tačnih odgovora, znači da imate dobro geografsko znanje. 9 od 10 tačnih postignu samo najbolji. Vidite ispod videa ako želite više ovakvih kvizova. Naravno, ja hoću isto tako. Znači vi mi pišite u komentarima ako hoćete još ovako nešto da snimam i to je to. Znači, hvala ljudima što se tiče ovog kviza i to. Ako vam se svidio video, obavezno lajkujte ovaj video. Evo da bude 10 lajkova na ovome videu. I to je to. I onda bacite mi veliki subscribe na moj kanal. Uključite notifikacijsko zvono da dođemo obavještenja i to je to. I onda followujte me na Instagramu Dominik_Susa06 i drugi Instagram Rijeka_najjača i to je to. I onda followujte me i na TikToku Dominik_CROJT, ja mislim. I to je to, mislimo u sljedećem klipu. A tada imate jedan veliki pozdrav. Ćao.